Pirota. Eto, mi smo se večeras okupili, mogu slobodno da kažem, i specijalnim povodom, s obzirom da je juče bio čuveni 2. juli, datum koji, nažalost, u srpskoj istoriji ulazi u onaj korpus zaboravljenih datuma. Ne znam iz kojih razloga, pokušavao sam da juče na medijima i u vestima se pozabavim tom problematikom, da vidim da li se neko toga setiti. To je inače bio zvanični državni praznik u Srbiji, ukazom kneza Milana Obrenovića 1878. 2. jul po novom, odnosno 20. jun po starom kalendaru, je proglašen za dan nezavisnosti Srbije i ušao u korpus datuma koji su obeležavali, nažalost, svega par godina do datuma proglašenja Srbije za kraljevinu, kada je, koji je, to ja radim u školi, ja to imam i kolege koje rade isti posao, svedoci smo da iz godine u godinu deca ne znaju što oni idu u školu 15. februara. Većina njih misli da je to drugi dan praznovanja dana zaljubljenih, pa da se otvorimo, ili eventualno za rezoja, pa ona post-mortem varijanta tog praznika. Tako da u principu državno tradicijom i uopšte sve što bi time trebalo da se podrazume. Tako da, eto, iz tog ugla sam imao potrebu da skrenem pažnju na nešto što smatram hendikepom ove države i hendikepom ovog naroda. Mi danas pričamo o nezavisnosti Kosova, a sopstvenu nezavisnost ne priznaje. Zamislite da se Amerikanci odreknu 4. juna, ko što smo se mi odrekli ovog 2. i 13. svoje proklamacije o nezavisnosti, svejedno. Mogli smo da odaberemo nešto od ta tri datuma i da ga stavimo u taj kalendar državnih praznika, međutim od toga, nažalost, do ovog trenutka barem se ništa posebno nije desilo. Tako da od toga smo juče krenuli, zato smo juče imali eto, i konferenciju za štampu i otvorili ovaj program obeležavanja ovih godišnjica i mi kao udruženje ćemo imati nekoliko aktivnosti.